Poštovani gledalci, na vaše i naše veliko zadovoljstvo i u ovoj godini 2021. Goca Dragišić, numerolog, svi su te željni iščekivali, dobrodošla. Hvala, bolje te našla i ovako javno da se izvinim, s obzirom da si me više puta zvala, ja stvarno nisam stizala što bi naš narod jeste rekao. Ti si prezauzeta, pogotovo sada, nažalost moram da spomenem koronu, ali to je nekako nezaobilazna stvar u našim životima. Pogotovo sada nekako, da kažemo, imaš i više posla. Ljudi su... Pa znaš kako, generalno u ovoj mojoj branši uvijek imaš posla. Tu posao ne manjka, što bi se reklo. Uvijek imamo zapravo neke nove nedaće, zadatke ili probleme na koje možemo naići, a gde se klijenti mnogo više interesuju. Ja samo moram da kažem da vezano za uopšte virus, ono što mene klijenti često pitaju jeste kada će se ovo čudo završiti? Ima li ovome kraja? Da li ćemo moći da putujemo? Da li ćemo moći negde u nekoj bliskoj budućnosti da živimo normalno i tako dalje? Ja mislim da je to negde generalno i tvoje pitanje. A to je da ja negde zaista očekujem od ove godine petice u kojoj smo zakoračili već oktobra 2020. Šta to znači petica? Petica je jedan... Petica je moj srećan broj. Dobro je. Znaš, onda u školi dobiješ pet kao opet dobro, nagrađen si, a onda neko odredio da ta jedinica je u školu i ne valja što ne valja, ali numerološki jedinica isto je jedan lijep broj. U godini petice mi očekujemo dosta promjena, dosta lijepih dešavanja. Ono što sam ja negde u nekim tabloidima već nagoveštavala septembar, oktobar, novembar, da će mogućnost izlečenja, odnosno da će nam neku ili vakcinu, nešto će biti tečno što će moći da utiče na ovo oboljenje koje se javilo u obliku virusa. I mi smo to dobili. Dobili smo ne jedan, nego smo dobili tri suplementa gde možemo da biramo zapravo. A ono što ja moram još da kažem, da ja očekujem i lek. Oralna primjena nekog suplementa, nečega što bi moglo već sad od 20. januara, iako smo zakoračili prva dekada februara, ja očekujem negde do kraja maja ove 2021. godine da nam stigne lek. Lek to je može kao preventiva. Doći, znači isto kao recimo penicilin, ako ste malo više prehlađeni, pa lekar da penicilin. Primjer radi. Imat ćemo mogućnosti oralne primjene leka protiv korone, jer godina petice kaže javljaju se novi ljudi, javljaju se nove stvari, javljaju se nova preduzeća, nove firme, način poslovanja. Znači ja pričam na globalnom nivou, tako da ja i očekujem i lek koji će nam pomagati kada dođe do recimo infekcije ili dođe do virusa, da mi lepo popijemo lekić i naravno to sve negde prođe. Ono što je jako važno, ja lek očekujem recimo iz Nemačke, Austrije, Švajcarske ili čak negde Južna Amerika bi mogla dati dobre rezultate. Pričam sve ono što se vezuje za godinu petice. Mi imamo i države, imamo i kontinente, odakle nešto može nama da stigne. Tako da ja ove godine zaista očekujem da ćemo imati i lek protiv korone. Ono što je negde jako važno jeste da mi kada očekujemo taj kraj korone, ja mogu slobodno da kažem da negde tamo do leta ove godine koja je pred nama, očekujem da ćemo skinuti maske, skinuti sve ono što nam je nekako bilo u obavezi. Ne govorim to za pranje ruku, to je valjda normalno, je li tako? Da si učeremo ruke. Da, sad jeste. Ali te neke stvari koje su generalno promenile naš život. Mi smo prošle godine bili u godini četvorke i ja sam očekivala da će ono nešto nama da da, da naučimo, da savladamo, da se promenimo kao nacija. Ne govorim samo za nas, govorim za ceo svet, jer smo u globalu svi bili pod uticajem broja 4, a ove godine ona je valjda nas nešto naučila, prošli smo maltene razne torture i ovo je sad period kada ćemo da odahnemo i da kažemo jao, sad je već lakše, lakše se diše. Ono što moram da napomenem jeste
nisam medicinski radnik, ali zaista oko sebe imam mnogo, mnogo i prijatelja i klijenata koji su medicinski radnici vezano i za svet, i za inostranstvo, i za naše podneblje. Nevjerovatno je zapravo koliko smo mi disciplinovan narod generalno i koliko smo sve to prihvatili da koristimo i vakcinu i da koristimo sve to što nekako može doneti samo dobro. Ne vidim ja ovdje, i sami čujete, postoje one grupe koje kažu ja neću iz tog i tog razloga, ovi drugi kažu da ja želim i ostalo. Mislim da smo mi u godini, ja pričam znači sa stanovništvom Roga, u dobroj godini gdje neće biti negativnosti, gdje neće biti nekih ogromnih kontraindikacija ili nečega. Drugo je to da se mi sad nalazimo u godini broja 7, ja bih rekla stvarno ljudi vodite računa šta primate i tako dalje. Godina petice može samo da da dobar lik, dobar suplement, nešto dobro što nama može da pomogne. A da ne zaboravimo i onu priču kada je sve krenulo o koroni, svi su rekli jao, čim krene nešto da ima protiv korone, ja ću prvi ili ja ću prva. Tako da ne zaboravite taj početak i ja očekujem jako brzo da će doći do kraja ove pandemije. Nažalost, ti si prošla jedan težak period sa svojim ocem. Pa generalno da, ja ne vezujem to samo vezano za mog oca, vezujem da je bilo još takvih slučajeva. Ja sam znala da mene očekuje jedna jako teška godina, ali znate, bilo koji posao da vi radite, vi ne želite da prihvatite neke stvari. Kažete, ma neće to ili to će se negdje prolongirati i tako dalje. Ja nažalost, ja sam imala gubitak oca. Ali, znate kako, u životu sve stvari prihvatate da se čovjek i rađa i umire i da je to jedan proces potpuno normalan. Moja jedina je prednost što se bavim ezoterijom i vrlo dobro poznajem ezoteriju i znam kako izaći iz tih nus pojava koje nam se dogode, bilo da je to smrt u porodici, pa često i kad izgubimo kućnog ljubimca, nije lako da se razumemo. Ja inače volim jako životinje, ja znam i ti, tako da oni jesu deo naše porodice ako ih imamo, tako da, ali pogotovo još ako imate gubitak dragih ljudi ili nekoga ko vam je podario život, to zaista zna onako da bude nekako, da vam zapravo motivaciju da idete dalje, da sazrete i kažete idem dalje i to je to. Ti si jedna jaka žena. Pa, relativno, hvala ti puno. Ja sebi smatram jednom takvom ženom, jer moj poziv jeste da pomognem ljudima, da ih usmerim na pravi put, da naš datum rođenja generalno sve u životu možemo da promenimo. Datum rođenja ne možemo da promenimo, ali možemo naravno da imamo neke smernice u životu kako i na koji način bi trebali da živimo. Ili ja obično mojim klijentima kažem, ovo ne treba da vam bude sad vodilja da se nosite sa time. Ja goca je meni rekao, ja ne smijem, ne znam, ove godine da započinjem biznis. Naravno, ako je biznis u pitanju, ako je ulaganje većeg novca, kapitala, što god to bilo, treba stvarno voditi računa da li nam je godina dobra. Zašto mi da uložimo neki ogroman novac, a nemamo povratnu informaciju o toga, znate? Jako je važno da imamo taj balans i da na neki način gradimo i radimo kako treba. I da imamo nekog savjetnika. Apsolutno. Kao što si ti. Hvala. Kaži mi, šta nas očekuje ove godine što se tiče naših znakova? Hoćemo ovako da... Da, ići ćemo numerološko, astrološku priču, s obzirom da je i astrologija i numerologija vrlo bliske nauke. Ja moram da kažem da mi numerološki jesmo u godini petice. E sad, ono o čemu se u poslednjih dana priča jeste retromerkur, naš prvi retromerkur u ovoj 2021. godini. On će malo da uspori stvari i on će malo da kaže dosta, sačekajte, ne možete glavom kroz zid. Generalno, ja moram da kažem da to traje sve do 20. februara ove 2021. godine.
I ne bih savjetovala da kupujete električne uređaje iz razloga što može doći do toga da budu pokvareni ili da ih vraćate ponovo u ranju gde ste kupili i menjate i tako dalje. Ukoliko planirate recimo da kupite šporet, bolje platite skuplje nego da taj neki koji je možda na popustu, trenutno ja sad pričam globalno, i kažete, ma nema veze, ovaj jeftini 5000, ja ću ovaj da uzmem, vrlo brzo ćete ga vratiti i vrlo brzo ćete dati dupli novac da kupite bolji šporet, tako da ako već planirate neku kupovinu električnih stvari, gledajte da ne plaćate na čupri posao, nego dajte malo veći novac i kupite zaista što će da valja. Retro Merkur nas uči tome da moramo da usporimo, da nema tu brzine, tako da vodite računa u saobraćaju, bilo da ste učesnik bilo koji u saobraćaju, pešak ili ste recimo vozač, obratite pažnju, kružni tokovi, raskrsnice, semafori koji često neće nam raditi sad u narednih 20 dana ili će biti pokvareni, to ne znači da oni ne valjaju, nego iz nekog razloga će taj retro Merkur da napravi neki spoj, da nešto se desi i neće raditi, a zato vam kažem, četvoro oči otvorite iz tog razloga. Emotivni odnosi, mogu s vam da kažem da će sad malo biti onako potegni povuci, jer je ovo mjesec numerološke sedmice. Sedmica generalno nije dobra, a i dešava se retro Merkur, pa kaže ovako, vraćat će se stare ljubavi, stare simpatije. Ja bih volila da to ostavite za neki drugi period, to ne znači ako vam čovjek pošalje poruku ili žena, da vi kažete, a ne, goca je rekla retro Merkur, ne odgovaram. Odgovorite slobno, ali ne bih savjetovala da dogovarate sad neke velike susrete u smislu da to bude gala, neko udilo i tako dalje, jer obično očekujemo da kada želimo nekog da vidimo da to mora da izgleda fantastično. Upravo taj retro Merkur neće doći da to bude fantastično ili će vas osoba opet nešto razočarati, vratiti na nešto staro, tako da to nemojte pokušavati. Gledajte da vaše poruke budu kratke i jasne. Nikako nemojte ulaziti u neku dublju, sada kažem, priču, nego onako kratko, jasno. Ajmo tamo negdje, recimo, već posle 15. će biti malo bolja situacija. E sad što se tiče ovnova i numerološke jedinice vezano za ovu 2021. godinu, ovo je po prvi put, mogu s ovom da kažem da će ovnovi malo da procvetaju u ovoj godini, posle dužeg perioda, bilo da ste znak, bilo da ste podznak u horoskopu, i ovo je godina koja recimo mnogim ovnovima može doneti emotivnu ljubav, jednu emotivni brak, nešto. Emotivno može jako dobro da se izdogađa kada su ovnovi u pitanju, a generalno kada je posao, sad negde ovnovi mogu malo stati sa poslom, odnosno ne baš u pravom smislu da stanu sa poslom, ali recimo možda neće biti toliko posla negde do proleća, zapravo do nekog marta meseca, pa i vreme je malo da odahnu. Što se tiče zdravlja, tu jedino njima savjetujem da vežbaju, da treniraju, jer ta neka energija koju oni nose može biti malo destruktivna ukoliko je neupotrebe na pravi način. Ovaj period odličan i za bikove, za posao fantastičan. Pa eto, ukoliko dragi bikovi razmišljaju nešto da pokrenu, nešto da rade, ovo je odličan period jer kod njih dominira ove godine broj 1 numerološki. To su novi početci, nove priče. Ako vam se nudi još neki posao, slobodno ga prihvatite zato što može dati dobre rezultate. Kada je zdravlje u pitanju, obratite znači malo pažnju vezano za probavu, vezano za ishranu. Svi oni vole hedonizam i uživaju maksimalno. Tako da moje neki savjet da malo angažuju nekog nutricionistu ili nešto da ne preteraju sa hedonizmom. Emotivno mislim da će bikovi po prvi put razmišljati o svojim emocijama. Oni koji su slobodni će malo više razmišljati o braku, porodici, potomstvu i tako dalje. Kada je blizanac u pitanju, blizanci ipak vole onako široko, neka putovanja. Oni već duže vreme razmišljaju gde otići i tako dalje. Pa ja uvijek kažem, ako želite da iznenadite vašeg prijatelja, partnera, ako god da je rođen u znaku blizanca, slobodno mu neku destinaciju rezervišite preko neke agencije, nećete se pokajati.
to može čak i Italija da bude, jer se Italija vezuje za blizance i to bi bilo fenomenalno. Emotivni život kod njih, oni su sad sve u nekom razmatranju, šta bi bilo kad bi bilo, da li ovo, da li ono. Tako će i ova cela godina negde dati, da kažemo, tu neku priču, odim i dođim, ako se nešto desi, okej, ako ne, neka to bude na nekom čekanju bolje nego nešto dublje, da idemo u dubiozu. A kada je zdravlje u pitanju, savjetujem malo da se obrati pažnja na cirkulaciju kod ovog znaka, jer nekako ova godina njima daje tu jednu numerološku dvojku, a to se vezuje za kardiovaskularni sistem, za krvotok i tome slično. Oni ove godine treba da rade sa ono što im duši prija, generalno. Kada je rak u pitanju, od raka ove godine možemo očekivati velike poduhvate kada je posao u pitanju. Oni će nešto rado sve živo da prihvataju i to će njima biti super i mnogo. Recimo, kontakta može biti sa inostranstvom kada je ovaj znak u pitanju. Bilo da je to privatno, bilo da je državna firma, što god, posao se širi. Ljubav, oni će ove godine, oni koji su slobodni, napokon naći svoju lepšu polovinu ili jačeg partnera, jel tako? A kada je zdravlje u pitanju, ja savjetujem malo da se obrati pažnja na oči, jer trojka obično daje malo probleme sa levim okom, leva strana. Znači, ako dođe do nekog pada, vrlo ako mogu nagnječiti ili napraviti neki problem sa levom nogom, zglobom i tako dalje. Ovo je godina za lavove, to moram da naglasim, jer će oni po prvi put sesti i reći šta ja imam od svog emotivnog života ili da li ću ja napokon rešiti taj moj emotivni život. Oni i dalje negde kubure poslednje 2-3 godine kada su emocije u pitanju, se nešto traže, se nešto tragaju. Biće tu čak i vraćanje na neke bivše veze, ali zaboravite na to. To je sve gubljenje vremena. Neka nova ljubav, što kaže lepa Brena, nova ljubav bi negdje mogla da krene tamo već od leta ove godine. Znači, kad kažem leto, to je po meni negdje juni mesec, pa taj period ceo tamo. Zdravlje, obratiti pažnju, znači vezano za imunitet generalno. Posao će ići fantastično kod ovog znaka i tu ne treba ništa menjati. Device ove godine treba da zgrabe posao koji god da im se nudi, jer su oni poslednje godine i nešto dana bili baš onako uzdrmani, ali zato polje zdravlja i polje ljubavi treba da ide. Biće dosta, da kažem, razvoda kada je ovaj znak u pitanju. Ova godina im baš daje tu, da kažem, mogućnost, ali i mogućnost upoznavanja novih ljudi, što je generalno dobro. Vaga je znak koji će ove godine da se preispituje da li je dobro uradio ovo, da li nije, da li je vezano za ljubav sve dobro postupio ili nije. Tako da cela ta godina će biti malo u preispitivanju vezano i partnerskih odnosa i poslovnih i bilo koji. Znači, to je baš onako jedna priča, da kažem, koja će za njih dati mogućnost jednog novog sazrevanja. Zdravlje treba da bude dobro kada je ovaj znak u pitanju, a žene ovog znaka će mnogo ove godine raditi na sebi i fizički i psihički i promene razne će tu biti. Škorpije, ovo je godina kada treba da se posvete sebi, duhovno, fizički, psihički, u svakom smislu te reči. I ovo je godina kada oni treba da razmišljaju o porodici, o potomstvu, o tim nekim stvarima koji su možda odlagali u posljednjih par godina, neka ima vremena i tako dalje. Mnogi će dobiti stalna zaposlenja ukoliko se to nije desilo u skorije vreme. Zdravlje savjetuje malo da se povede računa o ishrani samo. Godina za Strelčeve kaže dosta kontakta sa inostranstvom i neke dobre vesti uvijek mogu dobijati negdje iz daleke neke zemlje. Bilo da je posao, bilo da je ljubav čak. Oni su generalno poznati da vole da putuju, da vole da uživaju, tako da je ovo godina dobra vezana za putovanja, vezana za posao. Kroz ljubav će se još uvijek tražiti. Oni uvijek imaju 2-3 solucije. Pa ako ne upali jedna, upali će druga. I tako to ide već godinama. Jarac je znak koji treba ove godine da obrate pažnju na zglobove, na kosti, na kičmu. Ako radite zube, želite da promenite zube ili šta god to bilo, vodite računa, nek to bude tamo od maja ove godine, ništa pre.
godina odlučna za posao, godina koja je jako, jako dobra i za emocije, gdje bi mogli, ovaj znak bi ove godine mogao baš da razmišlja da se skrasi. Vezano za porodicu, vezano za dom, za sve. Vodolije opet imaju neku svoju priču i ukoliko su umetnici, u smislu pevači, glumci, šta god to bilo, ovo je napokon godina koja je dobra za njih i gdje trebaju da iskoriste sve maksimalno. Polje zdravlje i ljubavi će negdje ići jedno uz drugo, jer jedno bez drugog ne može. I kada su ribe u pitanju, ribe će malo ove godine onako da stanu, da razmišljaju, da nekako spuste, onako da putaju, pa kako im Bog da, otprilike. Ali, opet kažem, to je na globalnom nivou. Da bi mi sad vidjeli, ne znam, neko riba, možda za tu ribu je ova godina odlučna, a za ovu drugu nije. Znači, ja ovo sve pričam na jednom globalnom nivou. Da. Biće mnogo venčanja, bit će puno novih druženja, to bit će bitno, putovanja. Da, putovanja. To je jako važno. Da, divno je slušati te. Nadam se da se dopala prognoza za ovu godinu našim gledaocima. Iskreno se nadam da jeste. I moram još jednu stvar da naglasim. Pitali su me mnogi pevači, s obzirom da ja s njima dosta i sarađujem, kad kreće, da jeste, ćemo kada pevati. Će glumci, da kada će da, pevači. Ja očekujem već negdje tamo druga dekada aprila mjeseca. Da se lagano krene sa poslom, a negde onako da kažemo da se oni u potpunosti vrate svom životu, svom poslu. Očekujem tamo negde polovina jula meseca i avgust. To je baš onako taman, u dobrom, ne taman, kažem ja. Proleće, leto, da nam onako zasije u punom sjaju. I samo za kraj nam kaži, kakav je to nakit koji ti radiš po numerološkim prognozama? Da. Ja sam htjela da ti ponesem, ali meni treba da ga programiram. Što to znači programirati? Programiranje se radi isključivo, to je jedna mala onako seansica, kada se uradi prema datumu rođenja. Mi tačno vidimo šta toj osobi nedostaje, da bi možda zablistala na poslu. Znaš, onaj slučaj, kao ja se pojavila, meni su ono rekli, dobijaš posao. A ja dođem, ne znam, sa fakultetom, sa ovim onim, oni gledaju, pa razmislit ćemo, čućemo, znaš, čućemo se mi i tako dalje. E, upravo, postoji ljudi, ono kad se pojave, šire neku energiju, postoje oni kao lepa, kao utka, ništa tu nema, je prazna. E, upravo, mi tačno kroz datum rođenja vidimo šta toj osobi nedostaje. Da li je to harizma, da li je to samopouzdanje, da li je to da ona baš kad se pojavi da kaže da ja stojim iza svake svoje reči itd. E, upravo, taj neki broj nama nedostaje. Da li je to broj 2, da li je to broj 6, da ona kad se pojavi za blista ili dvojka za samopouzdanje ili ta neka petica, da ona kad dođe priča. Imamo ljude koji znaju ovako da pričaju, kad sedno negdje blokiraju. Ne znam šta je došao, zbog čega je došao. Da. I upravo time nadomestimo tu energiju osobi koju to treba, da li za posao, da li za ljubav, da privuče pažnju određene osobe i tako dalje. I onda tu ima jedna caka oko programiranja, radi se isključivo kada je pun mjesec i radi se preko imena i prezimena osobe. Tako da je to se nosi sa sobom? Ili? Može da se nosi sa sobom, može da držiš u torbi, možda god. Tako da, eto, kad imamo neke važne stvari, divno. Jako je važno da imamo sa sobom. Dobro, mogu da ti pišu na ovim društvenim mrežama sve što ih zanima? Da, kako da ukucaju? Imamo Instagram, Goca Donja Crta Dragišić, Donja Crta Numerolog, tako i Facebook, tamo imaju i moj broj telefona za konsultacije i obično budu u šoku kad mene dobiju kao pa vi se javljate. Da, ja se upravo javljam da ne bude... Nemaš PR-a, nemaš menadžera. Ne, nemam PR-a, iako imam divne ljude oko sebe koji se bave tim poslom, nemam, jer ljudi vole mene da čuju. Oni čim čuju nekog drugog, ko zna šta su oni dobili i da li će ikad sa mnom stupiti u kontakt. Tako da sam ja prosto žena iz naroda i to će tako jasniti. Dostupna. Hvala ti puno, divna si kao i uvek i dođi mi opet. Hoću, zaista. Sa nekim novim informacijama. Što nisam stizala pre. Tamo posla, hvala ti. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje.